Gospodine Rizanoviću, ne mogu da vam kažem dobar dan s obzirom na to da svakodnevno se po nešto dogodi. Vi gradite, sa druge strane problema je sve više. Vi i ja smo ovde ispod mosta, evo ja ću da snimim. Ovde na samom početku mosta su vandali noćas napravili novu štetu. O čemu se radi? Da, u noći između 7. i 8. septembra došlo je do uništavanja dve svetiljke na LED diodnoj rasveti mosta koju smo postavili, pa još nema godinu dana. Znači, 4 nosača su oštećena i dve LED diodne svetiljke, od toga jedna svetiljka ne postoji, znači, na terenu. Jedna je iščupana, ova druga visi. Da, jedna ne postoji, jedna je, da kažem, otuđena, a druga visi. Dobro, i vi ćete sad preduzeti određene mere. Šteta je, nije mala, negde oko 3 miliona košta sve ovo što je postavljeno. A 3 miliona i nešto košta vrednost radova na LED diodnoj rasveti. Znači, ove dve svetiljke, negde oko 250.000 dinara pričinjena materijalna šteta. Znači, kako procedura nalaže, mi ćemo to prijaviti policijskoj upravi u Pirotu, protiv NN izvršioca, pa je na organima da pokušaju da pronađu počinioce. Da li mogu ti ljudi, ako su to ljudi, da na bilo koji način iskoriste, zbog čega, kako razmišljate, zbog čega ste uradili? Stvarno mi nije jasno čemu to može njima da služi. Nama jeste napravilo tu materijalnu štetu, a kako njima može da posluži, stvarno mi nije jasno. Nije dobro za grad, gradimo, hoćemo da čuvamo, a na drugoj strani sami uništavamo. Ovo je za sve nas. Pa naravno, vi se sećate da smo prošle godine renovirali ovaj most. Vi ste bili nadzor na mostu. Da, da. Mi smo učinili sve što je do nas, ali sad vandali čine svoje. Naravno da osuđujemo to i da oni rade nešto suprotno od nas. Da postavljamo stražare da čuvaju. Pa ne možemo sve da čuvamo, mislim, prosto je nemoguće.